Ca car pobesneo zbog Sanjinih reči, u toku emisije Izbor potrčka paklena trojka ratovala je od samog početka emisije. Oni su u žestokoj raspravi izneli sav prljav veš iz braka Dragojevića kao i Dejanovog pokušavanja da uništi Dalilinu i carevu vezu. Voditelj Milan Milošević je reč dao bude mi krivo za stvari koje joj se stavljaju na teret, ja neću to da dozvolim. Više neću da komentarišem njega i njegovu vezu, rekao je car. Ali to je opet bockanje, rekao je Dejan. Ja mislim da je Dejan stavio tačku na ovaj odnos, ne znam kakva je ovo priča. Dalila je želela i molila ga pre mesec dana, počela je da priča Sanja Grujić. Hajde ti što se za pare, mogu da kažem sa kim si se za pare, pretio je car. Evo to je to, što on hoće da opere svoju devojku, ubacio se Dejan. Ovo možeš samo u Crikvenici da prodaješ krofne, pričaj šta hoćeš, psi laju vetar nosi, mogu da ti otpevam pesmicu, dečko hajde oladi. Ti si peleta udario zbog Dalile, Dejan je upravu za sve, ti si ulična džukela ni povodac ti ne može pomoći. On se pomirio sa Dalilom kada je čuo da se Maja pomirila sa čorbom, vređala ga je Sanja. Meni je ova situacija deja vu, za porodicu, mene, sve. Ja sam to rekao, ja kažem sada kada Dejan i nije upravu upravuje. Sanja, stvarno mi je sramota da se raspravljam sa tobom, udario je car na Grujićevu. Ma, gde ti možeš da imaš mene, dečko, spustila ga je Sanja, u mojoj glavi je ovako, sve je večeras. Večeras smo dobili da je tužno živeo, dobili smo ovoga koji priča sa mamom preko interfona, dobili smo odricanje prijatelja. Dobili smo sada kada neko komentariše Dalilu i Dejana, najstrašnije uvrede. Ja sam to tako video, svojim očima. Ti si Mikiju zamerio rečenicu koju ti je Dalila rekla? Posle puši Dalili trebao si da razmisliš, drao se Đedović. Kada je Dalila kriva ja ću joj majku, drao se car. Ne, Filipe ti više nemaš argumente, vikao je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.